Fiúk, gyertek onnan arra! Mit csinálj? Csongi nem is jött. Csongi nem lehet, mert nem jött. Na most nézzétek, hogy úsznak el itt a hajó mögött, hogy várják le a kanyart. Egész itt a bújja. Itt a sárga. Na meg a sárga meg a piros, igen. Kopasz. Kezdtem vársék a harmadik helyt. Itt felad a harmadik helyt. Vagy tettek, hogy itt Egyik nyerni volt. Még a boss. Ez egyik sem. Anya, az a Tomi! Anya, az a Tomi!
roditelji, navijači, ja vam se zahvaljujem što ste došli u naš grad danas. Nažalost, iz uprave grada niko nije imao vremena da dođe, kao ni ovih 25 godina do sada. Da, sram ih bilo. Nisu imali vremena. Ali bez obzira, naš klub ove godine slavi 25 godina postojanja. Plivački vaterpolo klub Srem, 25 godina postojanja. Ne možemo se pohvaliti nekim vrhunskim rezultatima zato što smo tek pre 2 godine dobili bazen i imamo samo 3 sata, 3,5 sata nedeljnog termina. To je apsolutno malo. Ja ću vam samo poređenje radi reći, pre 50 godina ja sam plivao 4 sata dnevno. Onda znate kakva je situacija. Ali obučili smo oko 13.000 dece u plivanju. To je najveći naš uspjeh. Inače je Srem najnerazvijenija plivačka sredina u bivšoj SFRJ. Čak Gadžin Han ima 3 olimpijska bazena. Najnerazvijenija opština u Srbiji. Mi smo dobili pre 2 godine 25-metarski bazen i hvala im to nema. Počet ćemo sa proglašenjem. Ja bih još nešto da dodam. Plivački klub Srem je najstariji plivački klub u Sremu. Koliko ja znam. Kategorija 11 i 12 godina. Bravo. Neka Magoš je prva. Hoću i peha. Pa i da biće za najbolje. Druga. Natalija je treća. A ovi koji su ovi? Oni su 13 godina, ja mislim, da tako? 14 godina. 13, 14. Bravo! Ovo se godina. Koliko ova godina? Pa što mi čita koliko ima godina? Kažu 13 do 14. Tamara Vesaroš je druga. Eveli Balbo je treća. I ovo crni kanje. I ovo sve kanje. 16 godina. A ste isti klub? Evi Bički je Da, samo su taj ne pliva, to je ovdje. Dobijali devojčica tata, pa su dobijali maj. Ovo je kanje. Bravo! kategorija 19 do 24 godina. Od 19 do 24. Ina Mačković, prva. Ko je prvi? Nataša Javran je druga. Ali ovaj Srema. Kategorija 25 do 29 godina. Tamara Ilić je prva. Tamar Ilić. Ajde. Kategorija 30 do 34 godine. Sonja Miljević je prva. Gdje je ta? Kategorija 35 do 39 godina. Izabela Mesar, prva. Samo morate naći. Izabela, aha, evo. Kategorija 40-44 godina. Agnes Varga. Agnes. Kategorija 50-54, Aniko Jablan. Ona sad ti je skrenula, braća.
Evo Marije, kako Marije medalje? Ne može, znači do 50. Olivija Varga. Kategorija 11-12 godina Kristo Bokar. Dalje Evropa. Drugo mesto Nikola Nikolić. Pošto je Nikola iz Francuske, ovo je međunarodno Gdje je nešto pobedio? Bilo i trećeg isto. Ima i treći. Pa što ga ne pročita odmah? Šta je ovo? Aj vratite se slike. Ajde, vratite se za sve. Ajde, Nikola, vratite. Vratite se. Varja. Ima li drugi odmah? Čitaj ako ima drugi. A da. Baš Balbu drugi. Evo vidiš. Tako sam znao da imaju. Matija Pavlo je sreći. A ima i treći. Olga Staniju četvrti. Ima i četvrti. Ovo je konkurencija. Kategorija 17-18 godina. Stani Čiča, nije četvrti. Ilija Pajkanović. Taj pobedio. Karlo Čarić. Ček. Aleksandar Kovačević. Samo ako uzmem zemlje. Samo ja onda uzme i kaže da si I onda dobiješ. Zajedno smo i dobili. Evo Bran. Igor Romanjev. Sombor, Bečej, Ić. Koji ne zna da se ne ide na dodjelu medalja. To stvarno prije, ajde. Sombor, Bečej i Višaj. To smo njoj, to prije. Njoj je Ubedljivo. Kategorija 45-49. Dragan Popović. Bravo, Dragane! Ovo. Aleksandar Pavlović. Stolko Ponovac. Bravo, Doli. Bravo, Doli!
Da, ne znam. 30 sati. Vidite, odu mi to. Marija. Drugo mjesto je Vladan Trifunović. Treće mjesto Dragan Kerkić. Kao i Celočin. Dobro, ništa. Kategorija I dalje imam. Ovo ide. Ne možeš mi baciti. Tata bacimo se ganja puno kamenčića. Gotovo. Večer. Kategorija 60-64. Goran Marković. To je se. Goran Artičević. Én nem szoktam tükörben nézni, vagy nem egy kategória. Kategorija 65-69. Srđan Stefanović. Bravo. Aha. Evo ga, ti. Kategorija 70-74. Niko Sjeta. Vidi ga, vidi ga. Njega su lemu vanj. Kategorija 75-79. Ištvan Priboš. Možda ima i sad. Nemojte, Marija. Najbolji je Aleksandar Kaluković. Samo nemojte na mene da Nije on. A on je bio. Bravo. A on je pobedio. Jeste. Bravo. Najbolje je Sara Petrović. Oni su apsolutni pobednici. Ovo je prvi. Odakle ona? Iz kog je on svoj? Sad. Ovo je Sve ostale rezultate i plasmane možete naći na sajtu. na sajtu. Svi oni, najmlađi i najstariji. Najmlađi učesnik ovog takmičenja, Milica Ljubisavljević. Ona je plivala sve 3 trke. Bravo. Ištvan Priboj. Slikajte se. Ovo je, slikaj se sa Čičom, on je najstariji. Sačekaj